Evo jedna zanimljiva i korisna informacija ukoliko dolazite u Solun i tražite parking u centru grada. Na više lokacije ga možete naći. Parking koji se plaća 4 eura po satu, drugi započeti sat je 2 eura. Parking je otvoren od 8 ujutro do 10 sati uveče. Ako možete da primetite na videu, svim automobilima su otvoreni prozori. Zato što ovde ne možete sami ući da parkirate gde vidite da je slobodno mesto, već na ulazu u parking stanete i ključeve predate čoveku koji radi na parkingu. On zatim automobile pomera, ređa, tako da niko nikome ne smeta. I obavezno je da svima budu otvoreni prozori. Zašto je to tako? Konkretan odgovor dobili nismo, ali tako mora. Jednostavno, naravno, ako vam ostaje preko noći automobil ovde, prozori će biti zatvoreni, auto će biti zaključan i siguran. Tako da se ne začudite ukoliko tako nešto na parkingu vidite. Ako su vama možda nekada rekli za neki razlog zašto su prozori otvoreni, pišite nam, koristit će nam svima.